Suština smene direktora regionalne deponije je politička pripadnost koja nije zahtevana na javnom konkursu kada sam bio izabran. Tada niko nije pitao koja sam politička opcija, sada to nekome smeta, ali daleko veći problem je ono što se trenutno dešava, a to je da će celokupan sistem za upravljanje otpadom u Pirotskom regionu značajno nazadovati ukoliko se bilo šta ovde menja u smernicama ka kojima smo krenuli, a za koje su glasale sve četiri skupštine sa prethodnim planom poslovanja 2014. godine, kada su dale saglasnost na program za sekundarnu separaciju ovde na deponiji. Mi smo krenuli u izgradnju tog sistema, sproveli javne nabavke, sada nam se daju nove smernice da se ide u kopanje druge faze, koja uzgred budi rečeno košta 3.300.000 evra, za koje mi nemamo naravno novca i za koje bi trebalo da građane Pirota zadužimo za nekih 3.000.000 evra i da odustanemo, što je daleko važnije od koncepta zbrinjavanja otpada kao reciklabilne sirovine, nego bi na taj način otpad bio zbrinjavan, znači zatrpavajući ga u jednu običnu rupu i vratili bi se u 19. vek, a ne da krenemo u 21. vek gde ide cela Evropa. Što se tiče razrešenja, saglasnost na odluku nadzornog odbora daju sve četiri skupštine osnivača. Ono što mogu da kažem građanima Pirota, da tačno je, u petak je Skupština Pirot odlučila, dala saglasnost za moje razrešenje, ali u petak je držana i Skupština opštine Dimitrovgrad u popodnevnim satima i na toj Skupštini, nakon mog objašnjenja gde mi je bio dozvoljen pristup da objasnim sve ovo, je odbila davanje saglasnosti na moje razrešenje. Tako da nije tačno da je direktor u ovom trenutku smenjen i nije tačno da VD preuzima, da kažem, rukovođenje ovim preduzećem, jer ja još uvek nisam razrešen dužnosti da bi bilo ko preuzimao rukovođenje deponije. Mi nastavljamo da radimo apsolutno po programu koji smo započeli, znači ulazimo u izgradnju hale za sekundarnu separaciju, javni tender je završen, ceo postupak je sproveden do kraja, potpisan je ugovor sa izvođačem, da bismo montirali onu opremu koja čeka od prošle godine i idemo u tom smeru. Nadzorni odbor je taj koji treba da razmisli o svojim postupcima, odnosno opštine osnivači, pre svega opština Pirot, treba da razmisli o postupcima nadzornog odbora koji je u zakonskom problemu jer do dana današnjeg nije doneo plan poslovanja za narednu godinu. Optužili su me za povećane rashode na deponiji, ja kažem da, povećani su rashodi za 11,76% u odnosu na predviđene, ali prihodovna strana je povećana za 18,53%, odnosno dobit na deponiji u odnosu na predviđenu prema planu poslovanja je povećana za 28,09%. Umjesto 24 miliona dobiti, napravili smo 31 milion dobiti. Ono što ovi pokazatelji ukazuju, to je na jedno značajno uspešno poslovanje, a ne na neki problem gde treba razrešavati direktora i unositi turbulenciju u ovakvom preduzeću koje je stabilno posluje već 2,5 godine.